To sad nemam bio ocjenu. Profesor, on je malo izgubljen, ne znam šta priča. Ništa, odvaja onda, profesor, što? Hoćeš 3 onda za onaj plus, profesorce. Aktivnost na čas. Da šute, vas, da tiše, alo. Slušaj. Treba mi 40 godina, 19. Da šut. Triko ću šuti! Nestanić. Lord George. Lord George. Pa je. Puški, dobro. Sergejević. Avenja, Viktor Igo. Šta da pisao Puški? Čiga? Pa tačno, šta? Ima ona, ulažem na Keta, Herta, Crna dama i sve ode. Deba cigane, tišina. Slađe. Ajde priče o Vuku Karadžiću. Tiki red profesorci kad ste već tu, je. Dođe na 1785. U bolnici. Stršić. YouTube. 64 umro gdje? U Beču. Ja zatvaram kampanje po Beču. Znaš neku godinu koja je bitna za Vuka Karadžića? 1997. 13. 1814. Šta je on uradio? Ej, bože. 27.000. To reci nešto Ružić, ba da te čujem. Gukni go. Gdje služajemo ovo? Centriraj ovako. Ha? Pa ti. 1814. Pa šta je bilo? Opet ponavlja god. Ko? Da čovječe. Ko? Da pa da diraj. Treba to centrirat je. Jel ti sad?